Pozdrav svima, dobrodošli u još jedan videoklip sa debelim. Danas, ljudi, radimo reakciju na Bakinu novu pesmu za Južni vetar. Iskreno, bio sam preuzbuđen i mnogo sam čekao da izađe pesma, jer čim mi je pokazao jedan kadar, ja sam bio u fazonu, šta je ovo? Tako da Pička nije htjela da nam pokaže kako izgleda pesma, tako da moramo da vidimo. Trenutno je 3.20, debeli nije mogo ranije da odgleda, tako da ajmo brzo da gledamo, ajmo brzo! Znači, kaže sljedeće. Baka Prase, 3.20 je trenutno 114.000 pregleda za sat vremena. Mislim da nisu real pregledi, u real time ima sigurno preko 200k. Baca se like odmah. Bacimo pogled na brzinski jedan komentar, još jedna pristina pesma za slušanje sa porodicom. Okej, sviđa mi se, ajmo! Okej, Beograd, Baka Prase, Južni vetar, neće seri, iskreno. Nisam očekivao da će ikada srpska serija biti toliko dobra kao Južni vetar, znači, samo maraš, pa. Okej, kadrovi sa mosta, da možemo pojačati malo. U gradu sve dugove reš, okej! Kad dođem u treš, voli da greš, voli da pokaže jezik. Voli da greš i voli da pokaže jezik, okej! Ne, ovo će bude ono krasi komercijala za klubove, sve klubove reši. Bam. Sve dugove reš, voli kad dođem u treš. Okej, dva rolija, flex. Kakav fleksić, kako dobar kadar. Voli kad dođem u treš, voli da greš, voli da pokaže jezik. Žene i sve mi sad plaćamo evrima, sve mi daj sve. Čuo sam verziju ove pesme, ali izmenjena dosta za Južni vetar. Pesma mi je bomba, klasika vozilica komercijala, ali ovaj deo nisam čuo kako peva. Okej, nemoj da nam mafijaš, baka si izgasila na maks, šta je ovo? Baka, freeze, baka mafija. Pasiram me kulinan, jer sam izpreziran. Anja Bula? Nemoj da se kuće sa, bit ćeš ispreki dan. Verme, Pari, Pablo, Kali, Grigus, Čan. A, nije što mi je drug, ali ono. Malo je prebleksalo, brat. Markice je rekao malo GG na sve. Te bra, šta je sa spotom, jebote? Lamo. Pritom da se razumemo, kadar koji sam ja vidio i dalje se nije desio za koji sam ja bio u fazonu. U gradu se dugove reš, voli kad dođemo reš. Evo ga jedan. Kako je dobro! Gledajte kadar, ljudi, gledajte. Znači ovaj kadar. Gde je? Kali, Grigus, Džani, Lamo, Arari. U gradu se dugove reš, voli kad... Kako je dobar kadar, jebote! Sve ovo što, mislim, dobar kadar. 7G klasa u pozadini, Labrejaž i on koji izlazi iz ovog ramba sa ovom forijom. Meni je ova forija na ovom rambu tako izdrkavanje, zašajem se da je to nevjerojatno. Ali nije ni taj kadar, čekamo i dalje da se pojavi. Evo ga. Ali samo ima bolji kadar. Kako je dobro! A nije, malo su zoomirali ovo, a? Mislim da sam ja vidio kadar ovaj, gde nije bilo toliko zoomirano, gde je bilo još malo da se vide oba u isto vreme, ali dobro je ovako. Da, prekucavanje. Malo ga je baka prekuca, samo malo. Mene sedneš gradom, naše su interventne sve i Maric. Povedi drugarice, batice Maja, naklati se, daj mi da platim se. Ako neće da te diraju, spremi na... Vidi ga, veri! Veri glavni, gledi ga! Eja, kako je lud, 300 na sat, kako, on rešava klube, ako neko rešava klube, to je ova njuška ovdje, gledajte ga kako je lud. Malo PDV, malo muljam, to zašto bakica nema pare,
tičurica, tičurica. Malo pedere, malo muljam. Najjač. Šta pričam ja? Šunja, lice tijem, pa si šunja. Šta, šta, šta? Tebe malo muljam, jebeš repere, svi su bulja. Šunja. Jebeš repere, svi su bulja. Koji flex. Dok južni vetar duva. Žene i sve mi sad plaćamo evrima. Sve mi daj, sve mi daj, sve mi daj, sve mi daj. U gradu se tu poveriš. Uje, koje prekucavanje jebote. Koje prekucavanje. Tebra, koje prekucavanje, još dva lamba koje driftuju. Ne, malo ga je prekucao, iskreno, ne. Gledajte, ljudi, slušajte me. Znači, koliko god svi mi volili, ja volim, svi vole ljudi da flexaju, mislim, flexaju. I voli i ne voli, kao pare jesu bitne i kao flex i sve to, ja nisam takav, ali ako neko flexa, treba da ga flexa 300 na sad da bude najbolji u tome, tako da ovo je ono, flex maksimus bato sa 7G klasa, 2 lamba, 7-8 satova, 1000 ljudi koji su se našli u spotu, ne, samo prekucavanje, južni vetar, ubica, ako niste gledali seriju, znači serija je ono... Juče sam gledao 6. epizodu, samo je najbolja serija na svetu. Tako da, ono, dobro. Iskreno, spot mi je ludilo mozga, kako izgledaju kadrovi, kakav je spot napravljen. Ceo gas, ceo flex, baš mi je spot, onako. Nešto što i dalje nisam video kod nas, da neko toliko ubije spot. Pesma, klasika, komercijala, meni se sviđa, vozi me. Mislim da je kao i svaka komercijala, morate da slušate malo više puta da krene da vas vozi baš. Tako da za pesmicu bi dao neku 9, spot mi je prekucao. Tako da ljudi, to bi bilo to za ovaj klip, nadam se da ste uživali u njemu. Ja sam prehajpovan koliko je jebeno predobar spot, tako da idem ponovno da ga gledam. A vi lupite taj like i subscribe da se postanete Gamera i mi se gledamo u sljedećem klipu. Ćao!